βραδιάν βάς βρλάτε το τόπλι γρένιαμα. Ράσεια να φώτα λέγει μπράζνη μζέμπλια μα. Στήστε μπράτια γενέκρυγη δικαρόντους φων. Και πως δραυλείς των τσβέτων βαχινεβαινών. Πριν τε πως δραυλείς των τσβέτων βαχινεβαινών. Μένε μάλλον για τον πρίατελ Τσούσιο. Πας τον ίσι τι νέγα. Πάντα σε μια νέμου τσούσκου βράτιο, όντα πει όπετ να νέγα ρε τόσο δε μένε τσούσι. Α? Μπουδάλο. Dragi čitaoci, dobar dan. Evo novosti i lepih vesti. Tiču se mlađane Novosađanke Ide Dobrinkovićeve. Zarana se opazilo da Ida ima dara za muzičku veštinu. Zato je mati poslala u konzervatoriju u Pešti da se u toj struci što bolje izobrazi. Nedavno Ida je svirala prilikom jednog koncerta na glasoviru. Tu se desio i slavni virtuozi komponista Franz Liszt. Kad je Ida završila, Liszt ustade sa svoga mesta, dođe Idi, poljubi u čelo i pred celom publikom reče: Ovo dete ima lepu budućnost, a to je mnogo rečeno, jer su te proročanske reči potekle iz usta samog Liszta. Živela mlada Ida Dobrinkovićeva na ponos narodu svojem. Pitam se, ko je testo radoznalo? Ne bih znala, reći ko je testo radoznalo. Testo koje je radoznalo je pita. Ih, da nemoj ti kasti. Brzo raste klica u lažljivim rečma. Jeste li se kad zapitali koliko mi to govorimo? Koliko ja znam je da ljudi govore po 3 sata na dan, što godišnje iznosi više od 50 debelih knjiga. Ovo se tiče onih koji niti malo, niti odviše govore. Brbljov kakav, mogo bi nagovoriti godišnje i 100 pa i 200 knjiga. Naravno, što više knjiga, to bi sve luđe knjige bile. A, toliko o tome da ja u govorenju ne preteram. Oružajmo se, Bog me, nema nam druge, jer evo navališe muve, pa zar golim rukama da dočekamo te nesnosne neprijatelje? Ja znam da đacima nije uvijek dopušteno držati puške, mačeve i jatagane, ali ću vas ipak naučiti kako ćete sami sebi napraviti puščicu. Ono će istina izgledati kao igračka neka, ali za muvu je, ako ne većma, a ono bar isto tako opasna kao i najveća bomba. Treba uzeti jedno pojako gušće pero, očupati ga, zaseći mekanu stranu njegovu i odatle ga odlusnuti od tvrđe poleđice njegove. Ovako izgleda kad je puščica sapeta. Kuglice od hleba ili koštice od trešanja, to su za ovu puščicu tanad. Sa ovom puščicom možeš izbaciti košticu na 10 koraka daljine. Ili možda još i dalje. Samo valja paziti da umjesto u muvu kome koštica u oko ne ode, jer to bi bolelo. Dakle, hrabro u borbu protiv neprijatelja. Thank you.
Ovčice spremne? Na nišan? Pali! Žalosnim posljedicama. Počeo sam čitati, ali rukopis ti je tako mučan, nerazgovetan, da se ne mogu odvažiti na tu dangubu da celo pročitam. Ovom prilikom molim svakoga ko mi što za neven bude slao, da čitko i razgovetno piše. A što pišeš tako dugačko pismo? Kad već je da red započnem, onda sam lenj da prestanem, budala. Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. Da nemajte kasti. Okej, momci, ja stigoh. Ovoga puta, znajući zainteresovanje koje vlada među vama za ovaj deo zemljine kugle, uperili smo naš pogled u divlji zapad. Za sada, naš izveštaj je dosta tanak. Belci vože poštanske kočije, Indijanci im skidaju skalpove. Lule mira su bačene u zapećak, a ratne sekire su sve oštrije i oštrije. A da i ne govorimo o otrovnim strelama kojima su naoružani do zuba. Pogled ovo nije da ulazi u ishod ovog neravnopravnog sukoba. Ono što nas interesuje, to je jezik Indijanaca. To su pokreti i znaci koji se umjesto govora upotrebljavaju. Pogledajte samo. Kleknem, sklopim šake, to je znači molba. Prekrstim ruke na grudima, to znači zahvalnost. Pružim mali prst, to je žeđ. Rastvorim šaku, to je glad. Stavim prst u usta, to je dopadanje. Jednostavno i lako za ne. Budite uvereni da će se pogled založiti sve snage da se ovaj lepi i živi jezik uvede u sve škole s uverenjem da će tako loših kalkula iz jezika nestati. Se. Pa što ne kazao, beli brat? Suvi vrat mislio ti neki prokleto nemak. Za lepotu ima da se trpi, draga moja. Kad bi neko meni kupio kosu kakvu imate vi da se može skinuti, ja bih trpela. De, kaži mi kakvu životinju. Šišmiš. Na bili znao još kakvu životinju? Bi. A de, reci. Slepi miš. Ti se to šegačiš, alo. Jo, jo. Slepi miš je mala i bezazlena životinja. Mnogi se od njega plaše, ali bez razloga. Slepi miš zovu ga zato što ne vidi ni na danu, ni u osvetljenoj sobi. On je noćna životinja. Obično se obesi od stražnje ruke. Zamota u svoja krila kao u kakvu opakljicu, pa tako strmoglavo viseći prespava ceo bogovetni dan. Mm.
veče, kad sedne sunce, probudi se slepi miš pa pođe u lov na mušice, komarce, leptirice i bube. Te životinje rado naletaju na sveću, pa i slepi miš, vijajući ih mnogo puta i nehotice, uleti u sobu. Da ih slepi miš vija i traži da im se zakopa noktima svojim u kosu ili da pada na njih da ih ujede. Mi smo slepi miševi su malene i slabe životinjice. Nije njima do toga. Da li si se setila da pustiš mačku napolje? Dragi naši čitaoci, i ovoga puta složno i glasno pozdravimo učesnike velikog Nevenovog nadmetanja u daštanju, odgonetanju, dopunjavanju, šaljivim pitanjima i raznim drugim veštinama. Svi vi koji ste pratili naša posljednja tri broja, primećujete odsustvo dosadašnjeg šampiona pukovnika Markovića, koji je posle velike borbe časno izgubio ovu veliku titulu. Pozdravimo našeg starog prijatelja preko Nevena i zaželimo mu prijatan odmor u Vrnjačkoj banji. Prijatan odmor, gospodine pukovniče. Lepa pažnja. A sada, ona koja je bacila u zasenak sve druge, naša draga, briljantna pobednica, Belka. Kandidat koji ima da se uhvati u koštac s njom, ličnost pažljivo odabrana između pretendenata i pretendenata, je gospodin Kasapin. Odličan majstor i dobar čovjek, omiljen u svojoj varoši i okolini. Gospođice Nevena, molim vas, neko pasicu, pitanja. O, pardon. Hvala i izvinite ako sam vas uznemirio. Prvo pitanje za gospodina Kasapina. Tišinu, molim. Kad me baciš u vis, onda sam belo. Kad padnem na zemlju, onda sam žuto. Ko sam Kasapine? Šta sam ja? Vi ste jaje, naravno. Ali šta ako niste belo, nego smeđe jaje, jer ima vas i takvih. Ne dajemo posebne bodove na visprenost, da znate, samo na znanje. Nevena! Pitanje za Belku. Jeste li spremni? Ja sam nešto zdravo belo. I piće sam, a i jelo. Znam da neće nikog biti ko me neće pogoditi. Osobito, osobito. Pravo u cilj. Mleku. Zar nije sjajna, gospodin Kasapin? Otleti su joj malko žilavi, rekao bih. To je Belkina lična stvar i mi se u to ne mešamo. Idemo dalje. Novo pitanje za gospodina Kasapina. Pred tobom leži polje, sasvim je bele boje i čeka crnu kišu iz desne ruke tvoje. Hartija! Odgovor je tačan.
Nova pobjeda gospodina Kasapina. I posljednje i odlučujuće pitanje za našu Belku. Pitanje biti ili ne biti. Molim za pažnju. Ja ne hodim nikad, već ili skačem ili stojim. Ti me hraniš svojom krvlju, a ubijaš noktom svojim. Dakle, ajte, Belka, pitanje zaista nije teško. Smirite se i promislite. Što je buva? Buva? Jesam li to dobro čuo? Gosin Kasapine, bravo! Više nema sumnje. I ovoga puta pobedio je bolji. Još jedno pozitivno brojanje za gospodina Kasapina. 3:1 u njegovu korist. Belka, ovog puta mrka kapa. Priđite da primite vašu nagradu, gosin Kasapine. Priđite, Belka. Belka, evo buketa za vas. I nemojte pojesti naše Nevene ovoga puta. Gospice Nevena, dajte sir za gosin Kasapina. Šta? Nije valjda to nagrada? Sir? Pa ja sam mislio da je nagrada krava. Ovo me nadmetanje neće više videti. Imam ja pametnija posla. Crne krave mnogo manje mleka daju nego bele. A kako to? Ne znam kako, ali znam zašto. A zašto? Zato jer crni krava ima mnogo manje nego beli. E budalo! Zašto plačiš, dobro kravo? Zato što te gospodin Kasapin pobedio u daštanju. E, dobra moja kravo, pa ne smeš sve primati k srcu. I ti si jednom bila prva, zar se ne sjećaš? Čim čuješ ovu pečticu, izlečit ćeš se od čamotinje. Sad slušaj. Jedna kaplja mleka mu bi dosta bila, u njoj zi se nikad, nikad ne bi udavila. A lako me muve najradije sunu u more od mleka, u muzlicu punu. Ti što nemaš mere u svom mladom veku, gledni muvu, muvu što se udavi u mleku. Da je mleko škodno, ko bi reći moko, ali je otrov, veruj, sve što god je mnogo. Ali je otrov, veruj, sve što god je mnogo. Pitam se, šta je na ovome svetu najteže? Ne bih znala reći šta je na ovome svetu najteže. Na ovome svetu najteže je poznavati sebe. Ih, pa nemojte kasti. Često me pitate zašto se zubi kvare. Ima tome mnogo raznih uzroka. O tome bi se moglo mnogo govoriti. Jedno ću vam samo reći. Peri zube ne samo ujutru, nego i posle svakog jedenja. I to mlakom vodom i mekom četkicom. Najmanja trunka jela koja ti se zadrži među zubima prelazi brzo u trulež, a to kvari zubnje meso i same zube, naročito ako su već šanadni. Ih, da nemojte kasti. Pitam se, šta je na ovom svetu najlakše? Ne bih znala reći šta je na ovome svetu najlakše. Na ovome svetu najlakše je kuditi druge. Ih, da nemojte kasti. Zašto ti ne briješ brkove? Zato što nisam žena, nego čovjek, budalo. Dragi čitaoci, još je dared, dobar dan.
Ova fantastična vest dolazi nam iz Floride, gde je kornjača toliko jaka da bez muke može na sebi nositi jahača. Zamislite samo, kada se koje tamošnjoj gospi prohte malo prošetati, ona uzjahne na kornjaču, pa onda hajt tamo amo po čistom, mirisavom vazduhu. Ko zna, drage moje čitalje, možda će se vremenom ove kornjače preneti i amo, k nama, pa ako se tu odomaće, onda ćete možda i vi jahati na kornjačama. Imajte nade! Evo nas opet u Nevenovom pozorištu s nesrećnom Kafinom. Prošlog puta ostavili smo Kafinu i oca joj kralja u strašnoj neizvesnosti. Je li Kafinin verenik Zodoker zaista strašni harambaša Kozoder, kome nije dosta što je osvojio srce ove lepe princeze, nego hoće da otme i presto njenog oca kralja? Bolje da ne dužim. Tu ticu uskoro vidjet ćete lično. Možda je samo potvora kleta, u dvoru ima i zlobna sveta. Bacaju mreže paklene svoje, al ko to ide? Gle, evo on je. Al ko to ide? Gle, evo on je. Da li si me željna svetla, Kafino? Oh, istina je, sad sam baš kino. Umorio sam konja žerava, dođog da vidim jesi li mi zdrava i da mi sada odgovor date, mogu li skoro skupiti svate? Stani, oh, stani, jadna ti mati, ja moram prvo istinu znati. Jesi li ti pravi Zodoker ili razbojnik Kozoder? A šta da krijem, vajde mi nije, doznat moraš posle ili prije, ko što me vidiš tvoj zaručnik, on je Kozoder razbojnik. Bože, oh Bože, zar tako baš? Tako je, Kafo, eto sad znaš. O mene luda, što nisam čekao, zašt sam joj rekao? Kafino, draga, ustani, bre! Beži od mene, din dušmane. Ja sam tela biti tvoja verna druga, a sad će ceo svet da mi se ruga. Ja sad idem. Ideš, ali kuda? Da u Dunav skočim. Valjda nisi luda. Gladim, bradu, gladim, ne znam šta da radim. Idem da se šetam malo oko dvora. A što da se šetam? Krvi biti mora. Mm.
Šta će biti s nesrećnom kafinom? Valjda neće učiniti neku glupost. A tek, šta je smislio razbojnik Kozoder? Naći ćete u sljedećem broju Nevena. Pitam se, šta izgleda sasvim kao mačka? I grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, a nije mačka. Ne bih znala reći šta izgleda sasvim kao mačka, i grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, a nije mačka. Ono što izgleda sasvim kao mačka, i grebe kao mačka, i prede kao mačka, i mauče kao mačka, to je mačak. Ih, pa nemojte kasti! Spolja sam uvek zelena, iznutra bela ili crvena. Šta sam ja? Budala. Odgovor nije tačan. Ja sam lubenica. Tačno. Ko ne zna što lepo i korisno kazati, bolje je neka čuti. Joj. Perite se. Joj. Čistoća je pola zdravlja. Joj. Poslovica veli tako. Joj. Ko se svakda čisto drži? Joj. Na tog bolest neće lako. Aj, aj. A voda nije skupa. Aj, aj. Suvi vrat kaže, lako je koga uvrediti, ali je teško uvredu ispraviti. Tačno. Velika dobriga cveta, zvezdana Zagorka jasna, Bogdana Anđelka Rajna, sve su imena krasna. Odlično, bravo. Ih, da nemojte kasti. Ali meni je najmilije žensko ime Stajka. Jer se tako zove? Slatka moja majka. Evo novosti za ljubitelje engleske. Prve svilene čarape ponela je kraljica Jelisaveta godine 1561. A za ljubitelje francuske, kralj francuske ih je imao već godine 1547. Istina je neverovatnija od izmišljotine. Svim mladim prijateljima koji su mi onomad čestitali 50. rođendan, zahvaljujem ovim najsrdačnijim. Nemoj reći dugo mi je vreme. Jer po časi brzo beže. Samo leno i dan gubi. Vreme se oteže. Ako Bog da, iduće godine ću proslaviti 51. rođendan. Nemojte zaboraviti moju adresu.